kako reaguješ na to što si bio sa najviše žene u realitiju? Kako reagujem, brate? Pa, šalim se. Pa, brate, ja ne volim da pričam nešto o tome, niti da potenciram. To je jednostavno tako je i mišljenje i ljudi i valjda za drugara. Ne znam ko je to dao taj sud, ali ono. I ovo je, kažem, to je kao neki splet čudnih okolnosti. Bukvalno, niti sam ja nešto ušao s namjerom da nešto tu sve, jednostavno se tako izdešavalo se. Ovako, da, i eto. Evo, Filip Car je krenuo tvojim stopama, je to zbog imena tako voliti? Pa, vrlo moguće. Podržavam ga jako, ne sad zbog tog nekog čina, nego zato što smatram da što sezone idu, prolaze, da su devojke sve gore, iskreno. Počeo od tog nasilja nad muškarcima do neke druge stvari, do tih njima je sad seksi to da se smuvaš, to je ovako. Svake nedelje se menjaju parovi, to se više ne zna, uopšte nema više poente da ovako, aj znaš kog se vidi s nekog pa se muvate, pa ovo, pa ono. Sad je to postalo bukvalno ono uzajamna, kao ne znam, kao korist neka. Aj sam s njim pa ću s ovim, pa će onda ova da plače, pa će ova da poliva, pa će ova, razumeš, nekako mi izgubilo mi tu draž. Pa majke mi, kuka ti riba, ono, na izvolite ovako, evo, nije ti zanimljivo, šta, razumeš? Kapiraš? Ali ti nisi imao tih problema kod tebe, sve ovog bilo na izvolite. Pa da, ali nisam ja, kako, ja nisam uopšte imao nameru da se to tim tokom dešava. Razumeš, ja sam ušao po šta bude, nisam imao nikakav plan, niti ću ikad imati ako bilo, kad opet uđemo u reality. Jer smatram da to treba bude reality, realnost, znači iz dana u dan kako će, a ne ti uđeš, ja ću s ovim, brate, ovo je dobro, ja ću s njom, ona, čim ti planiraš meni, onda prelazi u neku glumu je. Razumeš, kao ulog je i podelili se i ćao. Znači kad tebi daju na jedan, to je u redu, a oko drugih trebaju malo da se nečkaju. Pa ne, ne trebaju da se nečkaju, nego ne toliko providno da bude. Meni nije sad dala meni, pa sledeće nedelje s drugim, razumeš? Nego je imalo kao neku priču, nešto. Barem dajte nešto, ne... E, dobro, ne sviđa mi se što ćao. Sledeće nedelje, ja sam zaljubljena, nemoj, ne znam šta ću. Pa treće nedelje, onda neko treći. Mislim, to mi je malo ono, daj malo, barem nešto ako se folirate malo, brat, ublažite. Čisto da bi barem neko poverao. Kako komentarišeš to što su preneli mediji, da se u Zadruzi komentarisalo da ti imaš najveći penis? Ali ja ne znam kad se to komentarisalo. Majke mi ne znam. Ozbiljno, ne bi lagao, ali mislim šta ja da kažem sad? Si ponosan? Pa jesam ponosan, ne mogu budem, razumeš. Ali opet ti kažem, ja ne volim da to nešto potencirano se hvalim kao to ja nešto. Kod mene sve spontano i tako će i uvijek i biti. Da li počeo od tih ljubavnih odnosa do prijateljstava, do tih nekih stvari. Pa izgleda da ta tvoja veličina imu nije mogla da zadovolji pa te raskinuli. Šta sad treba kažem što smo raskinuli? Pa, znači nije u pitanju veličina tvog spolnog organa. Pa nije, Iva i ja smo totalno dva druga sveta i pogledi na život i na... Ja sam nekako lagan, ja ne volim te neke stvari, to... Ne znam, te restorane, to mi... Nemam ništa protiv, nek voli svako šta hoće. Ja volim ono, bleju, laganicu, vidiš kako dođem obučen ko fazan, brate, papagaj. Znači nije mi bitno, volim da imam neke stvari kvalitetne, na primjer mobilni tablet, to mi treba za tetoviranje. Sat volim da imam dobar i to je to. Ovo ostalo, patike, ajde tu i tamo. Sad odem u Zaru, odem u Vans. Kapiraš? Lagan sam, nisam uopšte, mogu blejim ispred trafike, celo večer pijem s vrtacima, nemam problem s tim. Razumeš? Ona voli opet neke druge stvari što opet i poštujem. I sad, na početku mi je bilo, znaš, i teško i krivo, što, nisi ovo, ono. Sad kad je prošlo, mislim, ne sad, posle par mjeseci od raskida sam skapirao šta je ona htjela kaže i što je raskinula. I podržavam, iskreno. Kad tad bi raskinuli, mi uopšte nemamo ništa slično. Zadruzi je opet zatvoreno, nemaš te neke stvari koje imaš u spoljnom svijetu. Razumeš? I kapirali smo se unutra, ona se više zajebavala, a sad kad izašla, možda i ne ide da se toliko zajebava ako unutra. Znaš, ko će onda da je shvati ozbilj, ipak je ona žensko. Tako da, što s toga tiče, podržavam i slažem se, da.
Negde postoje komentari da ti nisi mogao da ispratiš finansijski taj njen način života. Pa moguće i to, mislim, ja ne znam možda da li bila ovde kod vas ili nije. Možda jeste to, možda i nije, nemam pojma, ali i da sam mogao, verovatno drugačije gledamo na život i na sve te neke stvari, tako da mislim da ne bi ni mogli da funkcionišemo kako bi ja voleo da funkcionišem sa nekim. Ona sada kupuje, mislim, vozi skupe automobile, nosi skupe tašne, firmiranu garderobu. Šta ti misliš, kako ona dolazi do toga? Pa nemam pojma, vratno, ima nekog dečka koji ima pare, ne znam kako, šta, stvarno ne znam. Ne znam ni šta radi, da li se bavi nečim, šta radi, ne znam, majke mi ne znam. Pa mislim, jel ima neki posao, mislim, kako zarađuje? Pa radila je s nama, jutarnji više ne radi, ne znam šta radi. Ne znam kako živi, od čega živi, vratno ima neki, znam da nešto s haljinama imala. Sad, da li od toga, da li je vama, ne znam. Stvarno. Emotivni život, jesi zaljubljen, imaš devojku? Nemam devojku i mnogo je volim. Za kombinaciju sam uvijek otvoren, tako da javite se. Pa, brate. Pomenuo si poljoprivredu, šta da. To? Ti počinješ, šta si ti to, u šta si to uložio? U kruške. U kruške? U kruške sam uložio, ja i burazir, tako da, eto, nadamo se da će to za dve godine da rodi kako treba i onda svake godine idemo, kupujemo sve više i tako. Jer to mi je nekako plan za budućnost, ja ću i tetovirati sve to, neću ja moći sad da tetoviram 50-60 godina, razumeš? Ovo na TV-u, sve to super, ali opet i to ima retko ko ostane ceo život na TV-u i da uvijek bude zabavan i tako to. Ja ne mogu voditi informativu do reče poslednjih gledalci, a ovdje mi koren iz 9.3 istatoviran, razumeš? Tako da, ovo mi je neki plan da mogu posle da se opustim i kažem, brate, to je to. Neću sad, kupujem kola, neka se izdrkam, i onda posle šta? Bolje da uložim nego da... A kruške, ko ćete praviti ono rakiju, ono čuvenu, ili ćete prodavati ovako na kilogram? Filipova patosnica, šalim se. Ne, rakiju mislim da za sad ne. Izvozit ćemo ovako, to je plan neki. A što ste se baš za kruške odlučili? Pa zato što kruške trenutno nema neki priliv krušaka u Evropi, svi su jabuke sadili i sad ne znaju ljudi šta će s jabukama, kruške, trešnje su u deficitu, tako da, eto, kruške i trešnje su nam u planu i programu. A koliko ste posadili, jeste ono na hektar ili... Po pet smo za sad, da. Želimo ti sreću i onda da nam doneseš kruške sledeće. Bog ti dao popare.